Ti jebote. Ja naravno ne pečem. Aha, ovo. Ja pečem ovo. Evo, gotov si, gotov. Lega, ali imao sam ti za... Da li ima povode? Ne, pravili smo ove. Dio djebe je na trpaču, stavi mobitel u šupiće. A čekaj, ovo je najjače, ovo je najjače. Da ima pipu. Treba to snimati kako se mojta u Ali ne hoće odiško dalje. Ovo je gotovo. Pa dođe, to čak moju. Gdje je rašir da se vidi? Rekao sam mu. Ne čekaj ovako. Doneću pol litra. Jebena je bila akcija. Pa rekao sam mu jebote, ako ne donese onda gubi. Crna vrana. Ne, treba mu Ne, izdalje. kod tebe što je moje. Tak, tak. Šta je ovo prljamo tu stajte? A to, baci, piću. Otkinili glavu, Bog se evo, otkinili glavu je. Ko će to jesti? Ko će to jest, bok mađu? Pa to je pečeš, izađe van. Onda peć pa jedi. Pa jebi se sad baci. Bok se mađu tu i... E, a čuš ti tu muva ima? Ne znam, pere. Pa ima tu. Da to pošutamo tam negdje. Gdje pomršću tu? Pomršću tu. Pinđo, treba ti malo vruće vode. Trebalo bi, ali... I samo drži za nogu. Ma ništa, ja ne znam. Ja sam mikro dosta. Ne, nećemo od krila potupati. O, ide. Polomit ću ti krila, je. Pinđo, dio rolik. Pinđo. Kaj? Dio rolik. O, rolik, mjesto. To sam prvi put danas čuo za to. O, rolik. Znači, postoji. Samo ima, gleda pukla je koža, A vidim, znači postoji to mjesto. To sam danas čuo. Nije orolek, nego oriolik. Oriolik, da. Nemoj čupat, tak ne možeš lupati. To na vode nisi, a? No. Ti guk jebote. Nisi puno vreći, ono. Dino. Ne. Stjare. Čuješ, Dino. Tamo di vreći. Kaže da kod tebe ne. Kad nije puno. Bora, zostati ti bez noža. Ostaće bez njega, kad nije ovaj puno. Sam ti rekao da ponese. Ti se ostavi to. Već vidio jebote, nisam ostao. Ja moram sve reći, E, sam ti pas na to A meso. pazim, ušao. Ješću me ti, ako niko drugi Gledaš ću ja, povede. nego sad moram. Samo sve i nož, sve. A da, i to. Bora, Ma ja sam koliko se odvane, šta je da mogu čupati. Ja ti vraćam se krovu, dečki su izgubili nož. Umaj. Čeće buri je. Nisam izgubili će uspaka, ja sam ponovo.